Pevačica Vera Nešić napustila je ovaj svet pre tačno 10 godina, a sada se oglasio njen suprug Miki Nešić i otkrio detalje o pevačici koje je retko ko znao. Vera je preminula 10. januara u Phoenixu u Arizoni. Bol je iste kao i tada, ništa manja. Mi smo 30 godina bili u braku, u kom smo dobili 2 ćerke, Katarinu i Emiliju. Išli smo zajedno i u osnovnu školu, obožavala je fudbal, bila je golmanka. Ja sam svirao bubnjeve, ona je pevala. Radili smo po hotelima i restoranima, imali smo programsku muziku, starogradske pesme, romanse, zabavnjake i tako je to počelo. Započeo je Miki priču o svojoj preminuloj supruzi i ispričao kako su protekli njeni poslednji dani. Borila se sa karcinomom do poslednjih časa. 3 godine je bolovala. Njene lečenje je bilo završeno i u Beogradu i Kragujevcu, pa smo onda došli ovde. To su bili strašni trenuci. Zamislite kad vam lekari kažu potražite nešto drugo. Vaše lečenje radioterapijom i hemioterapijom je završeno. Smo mi došli ovde kod ćerke Katarine u Ameriku. Obratili smo se za pomoć jednoj kineskinji koja je lečila alternativnom medicinom, nekim čajevima i kombinacijom vitamina. Međutim, sve je to bilo kasno. 10 dana je bila na klinici, odakle je otpuštena na kućno lečenje. U ćerkinoj kući je preminula, rekao je Miki.